Gospodine Osmanoviću, vaša supruga kaže od vas je učila ovaj zanat, da. A vi od vašeg dede. Da. Je li vas interesovalo onako od malena sve ovo ili je kao što je i nju, da tako kažemo, muka naterala da pomogne, pa je naučila i vi ste tako učili? Kako je bilo? Pa pravo da vam kažem, kad sam išao kod njega, nikako me nije zanimalo to. E, posled, nekad, hajde da probam, i što kažeš, no malo muka da uzmemo pare nešto, da zaradimo, i ja se naučim. Posle i ona, e sad, samo sve to dobro, znamo, ali nema prode. To je najveći problem. To sam i htjela da vas pitam. Trenutno imate posla, ali kažete da radite isključivo po narudžbini. Nema kupaca stalno za ove proizvode? Nema. Nema. Posle 2-3 mjeseca me pre neki dan zvala žena neka preko telefon da ispletem. I to je mala količina opet. Tako da... A lepo je to, ali nema ko da kupuje. Uživate u ovim dekorativnim stvarima, vidim da ste lepo sredili i dvorište i zaista svaki komad i nameštaja i uopšte dekoracije možete da dodatno ukrasite prućem. Može. Koliko to zahteva vremena? Šta trenutno radite? Krošću. Koliko vam treba vremena za to? Pa 1-2 sata. Da bude kako treba. A koliko materijala? E pa sad to... Kada, kako za treba prutu? Zavisi od veličinu, zavisi... Ali gledam da je sve dobro, da je sve najbolje kako treba da bude, da ne bi posle bilo... E, prodade mi krošnju, pa se stroši na brzinu. E. Tako je. I kažite mi, da li se vaša deca interesuju za to? Imate li naslednike ovog zanata? E, to nema. To nema, jer to izgleda... Pa ne izgleda, nego sramotađi da rade to. A ja dok radim ovo, ja ne pušim cigare. A onako pušim kutiju dnevno. A ovo dok radim, ja ne pušim. Znači ima više struki značaj za vas. Nam je interesantno, jer ja volim to. Ne. I sve što novo izađe, ja bi da ga napravim. I napravim ga obavezno. Tako da... Komšija naš. Nije problem, ali... Nacrtal je kućicu za kućence. Da. Nacrtal je. I donel nam je samo sliku. Kako je ona crtal, on je baš tako isplela. Znači može i da nacrtaš, bilo šta da nacrtaš i da doneseš, baš te ka ima da ga napravi, od prutja, baš. Ali to je što u kinesko ti idu i kupe plastiku, a plastika nije kao što je vrba. Što od vrbog prut praje kačkavalj, i to smo pravili. Znači zdravo, kvalitetno. A oni kupe plastiku, ona ispuca, vrlje to, a ovo je doživotno. Samo se prelakira, i, ali ne znaju da je to kvalitetno, nego traže pojeftino, znači samo pojeftino, pa i ovo nije skupo što mi radimo.